Koliko ta dinamika zavisi i od onoga što se u Briselu dogovaraju delegacije Beograda i Prištine i da li bi pitanje Trepče umesto pred kosovskim poslanicima trebalo da se rešava baš u Briselu, neka su od pitanja za gosta Dnevnika. Marko Đurić, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, dobro jutro, hvala vam što ste došli u Dnevnik. Dobro jutro i pozdrav svim našim gledalcima. Da počnemo od ove Trepče, Kosovska skupština planira da u petak pred poslanicima bude nacrt zakona o Trepči, iako još nije prošao ni kosovsku vladu. Šta očekujete od tog zasedanja? Crni oblaci su se ponovo nadvili nad Trepčom i na delu je ponovo pokušaj otimanja nacionalizacije Trepče. Potpuno je reaktiviran scenario iz prošle godine kada su pokušali kroz specijalni zakon o Trepči da nacionalizuju doslovce Trepču, dakle da je oduzmu svojim zakonitim vlasnicima, dakle Fondu za razvoj Republike Srbije i drugim poveriocima, da obesprave Srbe i na taj način što će ih iz organa upravljanja pomeriti. I ovaj novi nacrt zakona, koji se bukvalno u političkom smislu ni otkuda pojavio, dakle nije o njemu razgovarano ni sa srpskim predstavnicima, nije o njemu razgovarano ni sa rukovodstvom Trepče, nije ni sa kim razgovarano, dakle njime se predviđa nacionalizacija rudarsko-hemijsko-metaloškog kompleksa kombinata Trepča, potpuno oduzimanje toga Srbiji, lišavanje Srba elementarnih prava, dakle svojinskih, zatim upravljačkih prava do sadašnjeg rukovodstva i, što je veoma važno, to je i grubo kršenje CEFTA sporazuma, grubo kršenje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i jedno nezapamćeno bezakonje u najavi. Ja se iskreno nadam da će i ovaj put razum prevladati i da će to biti na vreme zaustavljeno. U suprotnom, mi ćemo preduzeti sve pravne, političke i druge mere. Da se ne oslanjamo mnogo na razum i da se ne oslanjamo na preglasavanje u Skupštini, budući da tu nisu nam baš velike šanse. Koje su pravne mere kojima bi to moglo da se spreči, odloži ili taj predlog zakona promeni? Mi ćemo već danas pokrenuti procedure, dakle, i vezano za CEFTA sporazum i njegovo kršenje, dakle, obavestit ćemo i predstavnike Evropske unije, pokrenut ćemo i arbitražne postupke, odnosno poslaćemo obaveštenje o pokretanju arbitražnih postupaka, preduzet ćemo i druge pravne mere koje su nam na raspolaganju. Naravno, ovde, pošto je ovde reč o političkom problemu, preduzimamo i političke mere, dakle razgovaramo sa najvišim predstavnicima međunarodne zajednice, pokušavamo da, kao što je to prošle godine neučinjeno, taj proces završimo, odnosno da podstaknemo razgovore, jer to pitanje mora da se rešava kroz razgovor. Nije reč o imovini Prištine, nije reč o bilo čijoj imovini, reč je o imovini kompanija iz Srbije, reč je o imovini i Fonda za razvoj Republike Srbije, na kraju krajeva reč je o imovini nekih stranih kompanija koje su deoničari i čija prava ne mogu da budu tako jednostavno poništena. Zatim, reč je i o pitanju upravljanja Trepčom. Dakle, ne može se bez saglasnosti vlasnika nametati. A reč je o zaposlenima, 3000 zaposlenih, šta bi se desilo u slučaju izglasavanja ovakvog zakona? Najveći problem, i to moram da kažem, dakle, najveći problem, najveći izazov, jedan od najvećih izazova nije samo u stotinama miliona i možda i milijardama evra koliko vredi taj kombinat. Ogroman problem je i u više od 3000 zaposlenih, čija bi sudbina, odnosno ometanjem ili napadom na Trepču pravnim, političkim ili drugim sredstvima bila ugrožena. Naravno, Vlada Republike Srbije u svakom slučaju će zaštititi i njihove interese i neće dozvoliti da bilo ko ostane ni bez zarada, ni na ulici, ni bilo šta drugo, ali hoću da kažem da je reč o ozbiljnom ataku na naše interese koji preti da izazove i širu destabilizaciju. Jer svi znamo da je na severu Kosova i Metohije, uopšte za privredu našu na Kosovu i Metohiji, Trepča je vitalna. U ostalom, moram da kažem da se više rudnih ležišta i nalazišta nalazi ispod centralne Srbije, dakle one šahte ulazi su sa strane Kosova i Metohije, administrativne linije, a sama ležišta rude se nalaze sa strane centralne Srbije. A sve to nisu bili dovoljni argumenti da se o Trepči, na čemu ste insistirali, mislim, uopšte na imovinu, razgovara u Briselu. To prištinska strana ne prihvata. Da, pozivanje na razum sa naše strane, čak i od strane međunarodnih nekih zvaničnika da se o Trepči i da se o pitanju imovine razgovara u Briselu, za sada je naišlo na gluve uši kod predstavnika prištinskih institucija, a oni upravo ovakvim potezima i pokazuju da oni žele da jednom otimačinom, pre nego što se otvore razgovori o imovini, stave
sve učesnike pred svršen čin. Naravno, to neće moći i neće proći i branit ćemo Trepču, zaštitit ćemo Trepču na svaki način. Kada smo već pomenuli Brisel i one teme koje jesu na dnevnom redu, u poslednje vreme nema mnogo pomaka, mislim pre svega na telekomunikacije, a s druge strane čini se da se rezultati tog dijaloga prate ne samo u Briselu, ne samo u Beogradu i Prištini, već i kod svih onih koji odlučuju o eventualnim daljim evrointegracijama Srbije. Da li mislite da je stav da otvaranje narednih poglavlja između Srbije i Evropske unije zavisi od pomaka u dijalogu, neki dodatan pritisak i na vas kao pregovarača i na Srbiju kao zemlju koja to treba da otvori? Mi možemo da razgovaramo i možemo da pregovaramo isključivo lege artis, dakle isključivo možemo da razgovaramo i pregovaramo u interesu pre svega naših ljudi koji žive na Kosovu i Metohiji, zato što nam je ipak njihov život i opstanak najpreči, a zatim ne smemo da dođemo, odnosno ne bi smelo da se dozvoli da dođemo u situaciju da pitanje dijaloga i odnosa Beograda i Prištine postane zamena za neke druge teme. Dakle, proces evropskih integracija ne bi trebalo da bude uslovljen rezultatima tih razgovora. On, tako i predviđen u pregovaračkom okviru, samo treba da prati sprovođenje sporazuma. A kad dođemo na teren sprovođenja sporazuma, potpuno je jasno kolika je planina posla koju smo mi napravili i koju smo mi uradili, a koliko je malo toga Priština uradila i koliko je ogromna njihova obaveza da pre svega omoguće formiranje zajednice srpskih opština, i ne možete očekivati da mi sačekamo i da uradimo baš apsolutno sve, a da oni dotle ne urade ništa, i zna se da tako pregovori ne mogu da funkcionišu. I evo za sam kraj, hoćete li uskoro moći sve ovo da ponovite i na Kosovu, budući da vam je na dve nedelje zabranjen ulazak na teritoriju Kosova? A znate, to je pomalo apsurdno. To je jedno tvrđenje da mi je zabranjen, pošto i prethodnih puta kada su tako nešto pokušavali, ja sam uvek odlazio, a oni su pokazivali svoju nemoć, to je da to ne mogu da sprovedu. Ja ne želim da razgovaramo i mislim da je jako ružno da neko želi da se razgovara jezikom pretnji, zabrana i tako dalje, naročito zbog slobode izražavanja i želje da se iskaže drugačiji politički stav. To samo pokazuje nizak nivo političke kulture. Ja se tome oštro suprotstavljam, a mogu samo da kažem, neće mi niko ućutkati, Kosovo i Metohija je Srbija, borit ćemo se do kraja i naravno da ću biti na Kosovo i Metohiji u narednih nedelju dana, sigurno odlazim dole. Najlepše vam hvala što ste bili gost Dnevnika.